Poznavala sam ga od davne 1991. godine, kada smo zajedno započeli srednjoškolsko obrazovanje. Dočekao me je i davne 2002. godine. On, kao već profesor u ekonomsko-trgovinskoj školi, a ja kao početnik, novi profesor u našoj ekonomskoj školi. Decenije prijateljstva su iza nas. Nikada se nije menjao. Malo je ljudi kao što je bio naš Zoran. Dobrota koja je isijavala, karakterističan osmeh i naravno spremnost da pomogne kad god i kome god je mogao. Zahvaljujući njegovoj pomoći i podršci, mnogi naši sugrađani su danas uspešni diplomirani ekonomisti, preduzetnici, biznismeni. Hrabro je preuzimao svaku novu obavezu i odgovorno izvršavao svaki radni zadatak. Na svim mestima na kojima je radio i rukovodio, postizao je zapažene rezultate. Grad Vranje je izgubio funkcionera koji je imao misiju i viziju za napredak i razvoj našeg grada. Po političkom opredeljenju je bio dugogodišnji istaknuti član i funkcioner Srpske napredne stranke. Ne smemo da zaboravimo da je, jako živeći u Vranju, njegovo srce bilo u Vranjskoj banji, da se je svesrdno borio i trudio da da doprinos razvoju Vranjske banje. Zorana ćemo pamtiti kao velikog profesionalca u svom poslu, kao velikog i dobrog druga, prijatelja, a nadasve dobrog oca i supruga. Rukovodstvo grada obećava da će uvek biti na raspolaganju i pružiti svaku pomoć supruzi Ivani, njegovim dvema ćerkama, Maši i Anđeli, za koje je živeo i o kojima je sa ponosom govorio. Poštovana porodico, draga Ivana, drage Maša i Anđela, primite iskreno saučešće rukovodstva grada Vranja i svih nas koji smo u ovoj sali. Nastojaćemo da lik našeg dragog Zorana nosimo dugo i čuvamo u našim sećanjima, jer je on to zaslužio pre svega kao čestit i pošten čovek. Neka mu je večna slava i hvala. Dragi Zorane, počivaj u miru, prijatelju moj pre svega i druže moj, i neka ti Gospod otvori rajska vrata.